Budite poštovani gledalci uz naš radijski i televizijski program. U studiju gost, frizer i šminker Petar Kostić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Ste dobro? Jesmo. Ili imate posla, se radi? Pa radi se, evo, baš ovako, željno očekujemo u stvari višegodišnji odmor da završimo i ovu godinu, pa od jeseni, to je naš novi. Sada ste na godišnjim, mislim, planirate? Pa nismo trenutno, još uvijek radimo, ali tu polovinom augusta krećemo na godišnji odmor i onda posle toga opet u nove radne pobede. Dobro, nalazite se u Novom Sadu, je li tako? To je ulica Lončarska 2 kod Zmajovine gimnazije, ili tako, kod pijace? Da, centar, stari centar Novog Sada, Podbara, tačnije je tako. Imate i školu, prvu školu šminkanja? Da, mi imamo, to je ovako nešto malo novije, prava mala škola šminkanja, Kostić Hair Studio. To će biti velika, za sada je mala. Pa za sada je mala, mislim da će još neko vreme biti mala, polako ćemo da se razvijamo, jer moja želja nekako da se ja stvarno i apsolutno posvetim polaznicima, da ih prenesem to znanje koje imam i iskustvo, i ja nekako moram da garantujem za njih da oni kad izađu odatle znaju i da bar osnovu tu koju treba da poznaju i znaju kad krenu da se bave tim poslom. Koliko su zainteresovani polaznici za školu šminke? Pa ima zainteresovanih, samo što, kažem, to još relativno nakon na nekom početku, mi još uvijek treba malo da se pokažemo, dokažemo, ali rezultati su tu, mi smo zadovoljni sa odzivom, ima već rezervisanih nekih za novu grupu polaznika, sad polovinom augusta završavamo sa ovom grupom i negde u oktobru bi trebali da krenemo sa novom, tako da prijave su otvorene, može, ko je zainteresovan da se prijavi. Gledalci mogu da podsete Facebook stranicu i da se... Jeste, ima stranica, prava mala škola šminkanja, tako se zove, tamo mogu dobiti sve informacije, čak ja volim i da postavim neke kratke videoklipove ili fotografije, da se vidi kako to izgleda, kakav je to ambijent, da je to vrlo jedna opuštena atmosfera, da prijatna i vesela, onako. Ja moram samo da kažem da taj kurs ili obuka traje 40 sati, to prilike bude trajanje od mjesec dana, uglavnom, ili dva puta nedeljno, po nekih 4 sata do 5. Uvijek se to malo oduži, oni to malo polako, pa ja ne volim da požurujem i volim da posvetim baš apsolutno i vreme i pažnju svakom polazniku. Postoji li neki trend kada je nešto kasnije ćemo frizurama, kada je šminka u pitanju, jer se prati neki svetski trend, ne znam, sada je u modi ovo, sada je u modi plavo, pa ne znam, zeleno, pa... Da, da, na primjer, ajde sada da kažem, što se šminkanja tiče, neki trend je, ono što je baš trend jeste alajner. Znači, na to se jako puno polaže pažnje i to svi vole da nauče da rade perfektno. Istina, to je i najteže. To izgleda lako, ali nije. I uglavnom sad je taj moment pin-up neki aktuelan. Onda jako su šljokice interesantne. Gde se one stavljaju, oko očiju isto? Da, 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 sve. Može i na usne i gde god, u zavisnosti od kozmetike. I prilike, pretpostavljam, je li to samo večernja ili to je i dnevna? Pa to je, da, postoji dnevna, večernja, znači šminka mora da se klasifikuje u neke kategorije, tako da ne možemo mi pod, da kažem, punom ratnom opremom izaći u sred bela dana i prošetati tako šljašteći na sve strane. To sve mora da se uskladi. Čudno će nas gledati, odnosno čudno će i gledati. Da, da, da. Pa to je ono što, na primjer, je u obuci interesantno, da mora da se nauči šta je dnevna, šta je večernja, šta je scenska, koja je šminka za, na primjer, fashion likove, koja je šminka za snimanje, kako se radi šminka za fotoshootinge, za bukove, za to. To je ono što u stvari mi učimo. Za neke svečane prilike, recimo. I to, da. Mlade kad se šminkaju. Da, da, to je onako da kažem, ajde, možda neka malo jača, nešto između dnevne i večernje. Znači, ne treba da neko menjamo neki lični opis, nego treba da istaknemo apsolutno njegovo ono najlepše na licu što buduća nevesta ima. Po vašem mišljenju, žena treba da je doterana i sređena, možda ujutru ne tako
mnogo našminkana, ali da, da je, po meni ima. Žena prvenstveno treba da bude negovana, a nega se ne radi za dva dana, to traje. Tako da se razumemo i ona treba da posveti puno vreme sebi, da naravno ako ima i gomilu nekih drugih obaveza, treba da dobije pomoć sa strane i podršku, jel da? Da kažem, supružnika ili već nekog drugog. I mora da se neguje, da neke tretmane, ja znam da gomila naših sugrađanki puno stvari radi kod kuće i samo, i ja to niti osuđujem, niti... Dobro, znamo i kakvim vremenima živimo, znamo i kakve su nam plate. Da, to iz tog razloga i kažem, ali nekih tretmani koji mogu da budu vrlo opasni i koji su ozbiljni, ja bih preporučio da to ipak odrade kod profesionalca i neko ko to može da prati i da nadzira i zna šta radi u kraju. Dobro, kada su frizure u pitanju, tu isto postoje trendovi, to se menja i da. Iz dana u dan. Da, evo, na primjer, što ja kažem, meni je drago da je došlo vreme da se onako ispolje ta ženstvenost. Znači, sad su u trendu talasi, lokne, obline, nije više onako one mršavice u modi i to zdrav život. Ali naravno ne da su to samo kosti mišići, znači tu treba da ima male i obline. I sad, znači, dolazi vreme ženstvenosti i to je ono što je baš interesantno. A boje? Lepo. Boje su trenutno tople nijanse, izrazito tople, znači da li je to smeđa, svetlo smeđa, tamno plava, zlatno žito i to sa nekim nijansiranjima. To više nisu ni klasični pramenovi, da kažemo, to su nijansiranja tipa ombre, sombre, balajaži, tako imamo i najnovije klej, trend ili tehniku nijansiranja, a popularne su i kratke frizure, naravno, i moram reći da opet sa druge strane, da bi se održala ta neka ravnoteža, jako su u trendu izrazito baš i hladni tonovi, kao što je ta granny hair, kao baš onako siva, boja, pramenovi sive boje, onda ona plava, baš plava, teget plava ili pastelno plava boja i tako znači baš je izrazito topla, izrazito hladne nijanse i onda tu se nalazi neka ravnoteža. Muškarci? Muške frizure? Pa ovo je period onako jedne lepe muške mode, znači frizure su vrlo stilizovane, posvećuju apsolutno i negu i vreme i svoju kosu i svom izgledu. To je neki stil, da kažem, 20. godina koji je sada u trendu i sad malo više je i brada u modi, čak što više i duže i ona može da se farba i svašta dolazi. Čeka nas mnogo iznenađenja sad od jeseni, tako da... Pretpostavljam da su žene zahtevnije od muškaraca kada dođu u vaš salon. Pa da. Uspete im da im... Da li uspete da im uradite ono što one hoće ili nađete tu neki kompromis? Naravno. Ima... Nije više sad problem tu ni oblici glave, ni to, nego problem je malo više i kosa. Neko želi nešto, da... Što ne možete ne da uradite može, zbog apsolutno, kvaliteta kosa. Ali eto, ja kažem, mi stvarno, ja imam mušanu kolegu, mi stvarno dajemo sve od sebe da mušteri izađu zadovoljni i da se vrati sljedeći put sa željom. Preporuka gledateljkama i gledalcima da, što je sad popularno to šišanje sa svećom, da nikako to kući sami ne rade, da ipak dođu kod stručnjaka, da se ne zapale, ne daj Bože. Da, pa to je, na primjer, jedna tema koja ovako, baš, o kojoj se mnogo diskusuje svuda i na društvenim mrežama i inače. Ja je podržavam, meni je tretman sasvim u redu, ima efekta. Mora pravilno da se uradi i nije to samo spaliti i ti dobiješ jednu zdravu kosu, ipak ona tu zahteva još i dodatnu negu i nešto da bi
to trajalo. Da? A kažete mi pakovanje kose, jel savjetujete samo da to radimo kod stručnika ili možemo i kući sami da stavimo pakovanje? Ne, postoje preparati, da kažem tako kozmetička sredstva za kosu ili pakovanje ili maske ili već dubinske nege kose i to. Bilo bi dobro savjetovati se sa profesionalcem da vam čisto preporuči pravi proizvod za vašu kosu, jer samo on može da pravi sud koji je tip dlake i šta bi i da li postoji neki problem kože glave i tako da se i to reši. I onda u skladu s tim da se nabavi određeni preparat adekvatan i da se koristi. Naravno, ni s tim ne treba preterivati. Pakovanje za kosu se ne koriste češće od jednom nedeljno ili jednom u 10 dana. Balzam ili kondicioner je sasvim nešto drugo od toga. To je ono što moramo mi naše mušterije da edukujemo. Da. Niste doktor, ali ste i doktor za našu glavu i za kosu. Trudimo se. Jel dobro da peremo kosu svaki dan? I, mislim, treba kosu pa da ovdje zobi, dobro, treba da je čista. Ako neko ima tu potrebu, onda bi ja preporučio da to budu šamponi bez sulfata ili što blaže šamponi, tipa baby šamponi. Dečiji šampon. Da, iz kog razloga? Iz razloga zato što šamponi u sebi sadrže supstance koje su vrlo agresivne i razgrađuju tu masnoću, a naše lojne žlezde proizvode jedan loj ili sebum, da tako kažem, koji je u stvari zaštita od mikroorganizama i drugih stvari i prljavštine, naravno i aerozagađenja naše kože i sa takvim šamponima mi u stvari to razgrađujemo i dolazi do preteranog lučenja toga i onda samim tim i do preteranog mašćenja kose, pa neko kaže masnanje. Najbolji lek što ja za mene su učili davno, najbolji lek za masnu kosu jeste ne prati kosu 2 nedelje, ali to niko ne može. Znači mi moramo opet dovesti u normalu rad tih lojnih žlezda u našoj koži. Međutim, to jedino može dobro, tako da... Dobro, ako se tuširamo svaki dan da napravimo kosu, mislim. Paremo sa da, to kažem, kosu, ako ali ima možemo sa tim dečijim šamponom. Sa tim, ili sa šamponima koji nemaju u sebi sulfate. Znači, oni znači, su... Znači, začitamo tamo na sadržaju bez sulfata. Jes, apsolutno, da. Ako ima jedan šampon koji je... Izvinite, kažete. Ako neko pere jednom ili dva put nedeljno, onda bez problema bilo koji... Reklamiraju jedan šampon koji je jako opasan za kosu, ali se on ipak reklamira, ali da mi u tom slučaju iskoristimo priliku i uzmemo dečji šampon koji nam neće naškoditi. Očima možda da, ali, da, ali da, glavine. Da. Bili ste ljubazni, evo imamo ovdje i dve nagrade za naše gledalce, šminkanje i pranje i šišenje kose i feniranje. Poštovani gledalci, 310 ove danas, javite se, dobit ćete, ukoliko s tom, eto vam nije Novi Sad daleko, a nije ili jako često idete za Novi Sad, možete svratiti u, kako smo rekli, Lončarska 2. Petar, hvala lepo što ste bili. Hvala vam. Naš gost, gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu i stranicu prve škole. Da, prava mala škola. Pa dobro, i prva, što da ne? Pa dobro, jeste, prva smo nazvali. Da, prava. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vama.